Do kraja jesenjeg dela prvenstva prve lige Srbije ostala su još dva kola. Pirotski Radnički sutra dočekuje debitanta u ovom takmičenju ekipu Železničara iz Pančeva. Posle ubedljivog poraza u Jagodini, Radnički nema pravo na grešku. Pobjeda je jedina opcija. Njihovi rezultati u poslednje vreme sigurno da nisu kakvi treba da budu po njih, međutim nas to ne sme da zavara i nikako ne smemo da ih podcenimo. Mislim da se radi o mnogo boljoj ekipi nego što su to pokazuju rezultati. Sigurno da se očekuje takođe jedan dosta težak meč kao što je i svaki, međutim mi smo dobra jedna radna nedelja iza nas i svi smo optimisti što se tiče pitanja ishoda tog meča. Mislim da će u tom meču najviše stvari zavisiti od nas i ako mi budemo onakvi kakvi smo bili poslednjih mesec dana, ako izuzmemo taj meč u Jagodini, mislim da ćemo ispuniti cilj i da ćemo pobediti sutrašnju utakmicu. Radnički nikako da veže nekoliko utakmica u jednoj postavi. Za sutrašnji meč spremni su svi igrači. Pa evo sutra gotovo da nemamo problema, nemamo kažnjenih, povređeni igrači su takođe celu nedelju u trenažnom procesu. Vratio se i Đurđevski iz reprezentacije Makedonije, tako da imam na okupu i računam sutra na sve igrače, osim igrača koji su već duže vreme povređeni, tako da iz te strane bićemo kompletni. Ja sam optimista, verujem, takav utisak na mene ostavljaju igrači, tako da mislim da sutra je dan i utakmica u kojoj mi moramo da damo sve od sebe da dođemo do tri nova boda. Poča najavljuje da će Radnički sutra igrati ofanzivno, ali neće srljati. Važno je samo na kraju uknjižiti tri nova boda. Utakmica Radnički Železničar Pančevo igra se sutra o 13 sati na gradskom stadionu bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot.